još treba naći svoj ritam. Nadajmo se da je ono povratak na put, deluje da jeste, na asfalt. Bilo kako bilo, 220 km danas ne bi smelo da predstavlja preveliki problem u bilo kojim uslovima. A onda i sledeći dan vidjet ću da li ću da... Mislim da neće biti moguće do šetpe ako ima 700 km, a prvi 200 je loš. Kako sam naučio? To je to. Radio Srpski Kazahstan želi vam dobro jutro.